U Institutu za javno zdravlje Batut u toku je konferencija posvećena ženskom zdravlju pod sloganom Budi brža. Povod je jedan od biciklističkih karavan koji prolazi kroz Srbiju na putu od Beča do Istanbula, Ride for Women, vožnja za žene. Održava se 3. put, a poruka je jasna. Ukoliko se otkrije na vreme, rak može da se pobedi, pre svega ako ga dobro upoznamo. Mi danas u Fokus grupi govorimo o ženskom zdravlju, govorimo pre svega o raku jajnika. Pogledamo prilog Ane Stamenković. Svakog dana u Srbiji 3 žene obole, a 1 umre od raka jajnika. Godišnje dijagnozu karcinom jajnika u našoj zemlji dobije oko 900 žena. Bitku sa bolešću izgubi njih 500. Podaci o tome na kom se mestu po učestalosti nalazi su različiti. Određene istraživanja kažu da je rak jajnika 10. najučestaliji rak kod žena. Neka kažu da je 7. odnosno 5. Međutim, sve statistike se slažu u jednom, ali najalarmantnijem podatku. Rak jajnika nije najčešći, ali jeste najsmrtonosniji ginekološki kancer. U svetu se godišnje registruje 250.000 novih slučajeva, a 140.000 žena izgubi bitku sa tom bolešću. Rani simptomi koji mogu da upozore na rak jajnika su nespecifični, pa se često propuste, a bolest se otkrije uglavnom u poodmaklom stadijumu, kada je procenat preživljavanja daleko manji. U želji da između ostalog sumorna statistika bude promenjena, da žene shvate da je redovan ginekološki pregled najbolja zaštita, u nedelju 8. maja i u Srbiji će biti obeležen Svetski dan borbe protiv raka jajnika. Poruka jeste i da je ženama koje se suočavaju sa ovim rakom neophodna sva moguća pomoć i podrška. Ne dozvolimo da muzika prestane, moramo zajedno da se borimo. Danas je muzika pesma na koncertu, popravlja nam raspoloženje i pomaže da preguramo neke teške trenutke. Ne želimo da prestane. U našim životima ona bi trebalo da znači i bezrezervnu podršku lekara, bolje i savremenije lečenje, aparate koji rade, reagense kojih ima dovoljno za sva testiranja, razumevanje porodice, prijatelja, društva i zdravstvenog sistema bez ograničenja, poručuju iz Udruženja za borbu protiv raka jajnika Progovori. Tema Fokus grupe je rak jajnika i sa mnom su Zorica Vilicki, članica Udruženja za borbu protiv raka jajnika Progovori, profesor Aleksandar Stefanović, direktor klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije i profesor Davorin Radosavljević, načelnik medikalne onkologije Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Hvala što ste došli da govorimo o ovoj važnoj temi. Moje prvo pitanje, Zorice, je li ovo isključivo ženska tema? Pa jeste ženska bolest, ali nije ženska tema, jer svakoj ženi je potrebna podrška svog muškarca. Kakva? Pa jednostavno podrška u toku lečenja, u toku bolesti. Uvijek je potreban neki muškarac koji stoji do vas. Jel može da pomogne i u onom periodu pre, znači dok žena ne zna još da ima neki problem, kako tu može da pomogne? Znači, da li na neki način može da pruži podršku i u tome? U nagovaranju da se pregleda i već šta? Može. Ako muškarac insistira na tim redovnim pregledima i ako i on potiče svoj suprug da ide redovno na ginekološki pregled barem jednom godišnje, samim tim može da je pruži podršku i pomogne. Da, zašto su statistike tako loše kada je u pitanju rak jajnika? Iz nekoliko razloga. Prvi razlog je zbog toga što smo već čuli od Ane da ne postoje neki rani karakteristični simptomi koji bi ženu odveli kod ginekologa. Nažalost, kod nas u Srbiji, ali ni u svetu, žene ne idu redovno kod ginekologa same po sebi, nego ih uvek ili skoro uvek podstakne neki simptom. Kod raka jajnika nemamo neki specifičan rani simptom koji će ukazati na ovu bolest. Najčešće su simptomi nespecifični, tipa gastrointestinalnih, urinarnih, koji mogu biti vezani za druga oboljenja. Pacijenti ih često i marginalizuju i ne pridaju im pažnju, ali ukoliko oni potraju 2-3 nedelje, sigurno da treba da se obrate lekaru. A drugi razlog je zbog toga što ni savremena medicina danas i pored svih svojih uspeha i razvoja i mogućnosti nema adekvatan skrining. Nema skrining, znači rano otkrivanje, nema metode za rano otkrivanje raka jajnika. Postoji pregled ginekološki klasični, postoje ultrazvučni pregledi i postoje tumorski markeri. To je neki trijas koji mi koristimo, ali nažalost nije dovoljan da se rano otkrije rak jajnika. Profesor, onda u kojoj fazi najčešće dolaze pacijentkinje? Pacijentkinje na onkologiju dolaze posle operacije. Najveći broj se ipak operiše u tim stadijumima, tako da mi primenjujemo onda postoperativnu hemioterapiju.
Karcinom jajnika je relativno hemiosenzitivna bolest, tako da praktično gotovo sve pacijentkinje koje su operisane imaju postoperativnu hemioterapiju koja je vremenski ograničena i posle koje se nadamo da neće biti relapsa bolesti, ali nažalost relapsa ima i mi lečimo pacijentkinje u svim stadijima bolesti. Ali recimo kad je, dakle uvek se kaže da je dobro da se otkrije što je pre moguće, znači u najranijoj fazi. Jeste. Vi ste već čuli, to je najagresivniji ginekološki tumor. Zato i mali tumori podležu postoperativnoj hemioterapiji. Svakako, bilo bi idealno, ovo što je govorio i profesor Stefanović, da se tumori jako rano otkrivaju, da se jako mali tumori operišu. Najmanji tumori verovatno ne bi išli na hemioterapiju, ali danas je prosto toliko se traže svi prognostički faktori koji bi mogli da nam ukažu kako da pomognemo da se bolest ne vrati i onda velika većina operisanih žena zapravo dobije hemioterapiju. Bez obzira koliko je tumor malo. Da se ja nadovežem, izvinjavam se. Dakle, treći stadijum bolesti koji možda širom auditorijumu ne znači mnogo, ali treći stadijum bolesti označava da se tumor jajnika proširio i po trbušnim organima. To je najčešći stadijum s koji se vi koji se bavimo hirurgijom, onkološkom hirurgijom u ginekologiji srećemo. Preko 50% pacijentke najčešće su već u trećem stadijumu bolesti, što znači odmakla bolest i što iziskuje veliku, radikalnu, opsežnu operaciju koja naravno ima i svoje rizike i svoje posljedice. Ali čak i kod redovnih pregleda, Zorice, nije sigurno da će se bolest otkriti, odnosno da će se rak otkriti rano. Kako je vaša situacija? Moja situacija je bila da sam išla redovno na svaki 6 mjeseci na preglede i da sam na kraju otišla na pregled kod ginekologa, uradio ultrazvuk, poslao me dalje, pošto nisam mogla da ostavim u drugom stanju i krenula sam dalje da se ispitivam i uradila sam 3 ultrazvuka u roku od 2 nedelje i tek kod 3. ultrazvuka su videli promjenu na levom jajniku. I to je bila prva lampica koja je pokrenula tu neku dalji tok za moje lečenje. Onda sam krenula, išla sam, prvo niko nije verovao, pošto sam imala samo 26 godina, da tako nešto se dešava, ali dok dođete do operacije, to je jedan period koji traje. To bi značilo da vi niste imali tu ambiciju da ostanete u drugom stanju, da bi to ostalo neotkriveno još neko vreme. Znači, redovan pregled to ne bi otkrio? Ne, meni doktorka na redovnom pregledu nije otkrila. Kako je to moguće? Rekli ste se teško otkriva. Moguće, evo zbog čega. Malo pre sam objasnio neke faktore, ali statistika govori da se u prvom stadijumu bolesti, kada je bolest ograničena samo na jajnik, da se u najvećem broju slučajeva bolest otkriva akcidentalno, znači slučajno. Znači, evo kao što je kod gospođe slučaj prilikom ispitivanja u nekom drugom smislu, razumete. Dakle, takva je bolest, ne daje rano simptome, čak i ultrazvučni nalaz može biti normalan. Ja sam operisao puno žena koje je ultrazvučni nalaz na jajnicima pokazivao najnormalniji nalaz, veličinu, nikakve promjene, a opet se već radiklo odmakloj formi i čak sa metastazama. Dakle, bolest je izuzetno maligna, izuzetno... To znači da se primeti tek kad zahvati druge organe, tek onda imate indikator Nije pravilo, ali najčešće. Sad, postoje testovi, odnosno mogućnosti da se, to su ovi BRCA1 i 2 geni o kojima se govori, koji mogu da budu neka predispozicija za rak jajnika. Sad, ko bi mogao od vas da mi objasni? Mi smo čuli za slučaj, najviše smo čuli za Angelinu Jolie koja se operisala kad je ispitala svoje telo, utvrdila šta su sve opasnosti i onda je odlučila radikalno da izvadi sve organe koji predstavljaju problem. Ko bi mogao da mi objasni zapravo ta dva, uopšte o čemu se tu radi? Šta vi? Pa, radi se o tome da je 10 do 15% karcinoma nasledno i da kod naslednih karcinoma jako veliki procenat otpada na te BRCA1 i BRCA2 mutacije. Znači, to je mutacija gena koje zapravo vam olakšava nastanak bolesti. I ti pacijenti ili ti zdravi nosioci mutacije su mnogo skloniji karcinomu dojke, jajnika, a ako reč o muškarcima, to može biti i kod njih karcinom dojke, čak i karcinom pankreasa, karcinom prostate. Ima mnogo tumorskih modela koji se mogu razviti. Najbolje je ispitano na modelu karcinoma dojke i nešto malo manje na karcinomu ovarijuma, ali zna se da čak u ukupnoj populaciji, znači ne samo
da kažem, na sreću, jedan mali broj pacijenata ima nasledni kancer dojke ili jajnika. To znači da se kroz... Dobro, šta preporučujete? Da li preporučujete da svi odu ili kogod može da ode da se istestira na genetske predispozicije i šta onda da radi? Testiraju se samo oni koji imaju visok rizik, a to znači da im je neko u familiji imao takav tumor. Recimo, za karcinom dojke se preporučivalo da to budu 2 ili 3 ženska srodnika, znači baka, majka, tetka, po toj liniji, zato što otprilike je onda procenat očekivanja da će ti potomci imati BRCA mutacije 50 i više posto. Ali ne znači da će svi koji nose BRCA mutaciju oboliti od raka. I to mora da se kaže. Samo je njihov rizik značajno veći nego u opštoj populaciji. Testiranje bi zaista, psihološki to nije jednostavno. Kao što ste već spomenuli i slavni primjeri sveta i tako, o tome se mnogo priča, zato što vi stavivši nekome u crv sumnje, da bi mogao ili mogla da bi oboli. mogao oboliti, a zna da bi mogao oboliti na osnovu tog markera, s time nije jednostavno živeti. Zato se sa tom aparaturom mora jako pažljivo postupati, odnosno razgovarati sa ženama, na testiranje upućivati samo oni koji imaju dokaza da bi to mogli biti, a onda dogovarati s njima individualno pristup. Da li ići, kao što se za karcinom dojke, pa i za karcinom jajnika, može usvojiti politika aktivnog praćenja, može operativno lečenje. To znači da se ukloni bez obzira što još uvek nema. Da se preventivno ukloni. Znači nema još nikakvih tragova raka, ali kažem rizika da se jednog dana razvije. Ali to je psihološki profil žena koji neke žene će to uraditi vrlo rado sutra, neke će odložiti, neke da to nikada ne bi prestale. To je tema za koju bi bilo bolje da okupite i psihologe i druge profile. A šta je sa ovim lečenjem, znači kada se rak otkrije, koliko je to uspešno u Srbiji i koliko ima uslova za to? Govorimo o raku jajnika najviše. Hirurgija je nešto što kažemo zlatni standard kao primarno lečenje, prvo lečenje raka jajnika. Obzirom da više od 50% slučajeva pacijentkinje već imaju razvijenu odmaklu bolest, to su najčešće veoma opsežne i teške i velike operacije koje mi koji se time bavimo, imamo svoje uigrane timove i te operacije treba da se zaista obavljaju u ustanovama najvišeg tercijarnog ranga da bi se na najbolji način obavile. Jer posle prve operacije koja nije eventualno dobro urađena, sasvim uspešno, nema dalje popravnog ispita. Sve je teže i teže popraviti stanje. Dakle, uspešno je lečenje, hiruško lečenje je uspešno, na koje najčešće se nadovezuje hemioterapija, ali postoje i određen broj slučajeva koji se otkrije u ranoj fazi, tako da možemo sprovesti u takvim slučajevima i takozvanu konzervativnu terapiju. Ima sve više i mlađih žena koje oboljevaju. Dakle, ali iako je veoma opasan rak, šanse su dobre za nekoga da preživi kada mu se otkrije. Sad, naravno, uvek se... Sve zavisi od slučaja do slučaja. I sam tumor ima svoj neki biološki potencijal koji je na početku bolesti nepredvidiv. Možete da odstranite sve, da uradite savršenu operaciju, da prođe hemioterapija i opet da se pojavi bolest zbog svog biološkog potencijala. Ali šanse za izlečenje su tim veće što se operacija uspešnije uradi, što se odstrane svi tumori, naravno, na što se nadovezuje hemioterapija. Zorice, zašto je važno ovo udruženje Progovori? Pa udruženje je važno da se pomogne ženama, da se o tome priča, da se jednostavno govori i želimo da uputimo žene na sve mogućnosti i na nove vide lečenja, na nove terapije, da jednostavno pomognemo da što bolje nastave da žive i nakon terapije i za vreme terapije. I trudimo se da jednostavno im dajemo tu psihološku podršku i moralnu da mogu da se bore, da žive. Kako sve radite, kako okupljate žene, kako ih obaveštavate da postojite? Pa putem interneta imamo stranicu www.progovori.rs i putem Facebook grupe Udruženje građana za borbu protiv raka jajnika. Isto sad Udruženje građana organizuje povodom 8. maja Svetski dan borbe protiv raka jajnika. Organizuje tu neku tribinu, druženje, gde će nam se pridružiti i doktori i gde će se pridružiti članice udruženja i još dosta javnih ličnosti koje će nas podržati i pomoći nam da se naša borba nastavi, da se naša problem čuje i da se jednostavno naše žene upute na sve vidove mogućnosti novog lečenja. Koliko je lako baviti se takvim aktivizmom u trenutku kad treba da se bavite
sopstvenim problemom. To nije jednostavno. Ne, nije jednostavno. Ja sam i dalje na terapiji, primam hemoterapiju i pokušavam da se izborim sa time i da jednostavno izađem i da kažem ženama da, ja sam bolesna, na terapiji sam, ali mogu i dalje da živim i da radim i sve da se trudim. I šta će biti u nedelju? Imate tu akciju koja će biti posebna. Zašto se kaže tu sam dok muzika svira? Šta to znači? Zato što muzika jednostavno svira i u dobrom i u lošem i ta muzika želimo da svira što duže, da ne prestane. Samim tim da nam lekari, javne ličnosti, svi pruže podršku i da nam naše zdravstvo omogući najsavremenije terapije u vidu lečenja. Jel možemo da se nadamo, dakle, pre svega tim najsavremenijim terapijama u Srbiji? To da mi kažete samo za kraj. Ja ću da vam kažem da se hirurgija jajnika u Srbiji radi isto kao što se radi u svim zemljama sveta i u Americi. Dakle, naši timovi su uigrani. Što se tiče hiruške terapije, apsolutno radimo kao sve u svetu. Što se tiče hemioterapije, evo, prepustit ću kolegi, ali samo bi, pre nego što pređemo dalje, da samo napomenem u vezi onog vašeg pitanja s početka, da li muškarci imaju ulogu u svemu ovome. Hteo sam da kažem da na klinici za ginekologiju oko 6. kliničkog centra Srbije već 5 godina radi psiho-onkološko savjetovalište u koje dolaze svakog ponedeljka žene koje su za to naravno zainteresovane i koje žele tu psihičku podršku i koje dolaze neretko i sa svojim supruzima, suprugom, sa partnerom, sa sestrom, majkom, tako da je to jedan vid podrške koju smo mi ustanovili i već 5 godina radi, tako da svako ko želi može da dođe. Ponedeljkom je to naše savjetovalište. Što se tiče hemioterapije, mi za karcinom jajnika imamo jedan bazični evropski standard na listi lekova, ali lista lekova 5 godina nije ažurirana i mi u svo razumevanje za prilike u kojima živimo se nadamo da će ove godine proširenje liste zahvatiti i neke od lekova koji su se umeđu vremenu afirmisali za lečenje odmaklog karcinoma jajnika. Tih novih lekova ima. Oni su, ne postoje jedan, ne postoji spasonosan, ne postoji najnoviji, najbolji, ali individualni pristup, timski rad, saradnja sa hirurzima i pacijentom i po cenu više operacija. To nije samo jednom. Mi ispravljamo krivu drinu uvek jer se trudimo, ali i lekovi treba lekovi treba i moraju doći da pacijenti imaju njima pristup. A mi se nadamo zato što ima i najnovijih lekova koji se registruju i u vezi sa BRCA mutacijama. A do juna meseca mislim da treba da završimo listu inovativnih lekova kod fonda, tako da mislim da će se nešto od toga uključiti. Samo da pomenem, znači 8. maj, dan borbe protiv raka jajnika i obucite ovu majicu, tako? To bi bila prepreka majice progovori. Hvala vam što smo govorili o ovoj važnoj temi i naravno pratit ćemo događaje u nedelju 8. maja kada se obeležava Svetski dan.